Šta je najdragoceniji resurs poljoprivrednika u centralnoj Srbiji? Snalažljivost. I da nije toga, davno bi propali. A malo kasnije o tome kako je Savić mlađi, naš sjajan poljoprivrednik, silom prilika bio primoran da od Rakovice 65. napravi novi, jači, bolji traktor i to do te mere da to više i nema nešto puno veze osim šasije menjača sa pravom Rakovicom. Pardon, tu šasije nema jer centralni stop drži ceo traktor, ali to je samo mehanički termin. Dakle, no kao što smo rekli, tome kasnije. Primer porodice Savić iz Gvozdenovića kod Uba je primer kako se opstaje na selu i kako od poljoprivrede, ali uz puno odricanja, rada i umeća, može da se živi. Života sa svojim sinom obrađuje oko 50 hektara zemlje, sve štale su prepune, što krava koje se muzu, što junadi, junica, teladi, ceo ciklus je zatvoren od njive do mleka i juneta kao finalnog proizvoda i Savić i svaku komponentu sem premiksa na farmi proizvode samostalno. Sada se vi pitate, pa zar i soju u Gvozdenovićima kraj Uba? Daj soju, šta više, tu soju sami prerađuju u ekstruderu koju su sami napravili ručno. Još jedan detalj koji je zanimljiv, kada smo kod ishrane, to je seno zobi. To je način da imate dve žetve godišnje u ovim krajevima. Čim zobi sklasa, ona je hranjiva, ima više proteina od recimo sena, plus mlada stabljika je svarljivija i tako dalje. Zob koja se pokosi ne može se meri sa lucerkom, ali je opet sjajna stvar. Trenutno imam sad preko 20 krava sa junicama Stevanim. Radim sa imlekom preko 25 godina i to neprekidnog rada. Da? Neprekidno i zadovoljan sam, radimo. A koliko mleka predajete ovako? Sad trenutno oko 250 litara dnevno. Svaki drugi dan dolaze. Ne dolaze svaki dan i ovaj za plaćanje plaćaju na vreme. 250 litara dnevno ili 500 litara u laktofrizu? Tako je, za dva dana. A, za dva dana, znači 500 litara im predajete. Jeste, je, zato je laktofriz od 550 litara. Da, jako. Da, znači to je nekada, kažemo, prosječna mlečnost, ali jest. Kako ste organizovali tu ishranu krava, kako to ide, kako to funkcioniše kod vas? Čime sve hranite? Koristite silažu, više, vidimo, uvek imaju one nešto, čak i ako je slama, ili šta je ovo, zob, ali košena zob, znači da li ste imali u klasu pokošenu zob? Jest. Čime sve hranite, kako postižete ipak tu mlečnost? Po, silaža, koncentrat, seno, imam i običnog, imam i lucerke. Za sad ne, slab sam, za ovu godinu imam 3 hektara već lucerke posejane. I seno da. Obično, prošlom godine posejao ove zobi, mi zovemo zobi, pokosio onako sa vlatom i izbalirao i dajem im jedu i to. I kako to jedu, kako to prihvate? Jedu odlično, ekstra. Da. To im bacate maltene umjesto lucerke, zob. Da, tako. Da, baš tako. Umjesto lucerke. Dobro, a mnogo je ipak hranjiviji od sena, znači ipak je ostalo tu malo hranjivih, više hranjivih materija nego da im dajete slamu ili tako nešto. Tako je, čistu slamu, tako je. Interesantna stvar, vi ekstrudirate ovdje soju, vi ste kupili ekstruder i sami to radite. Zašto, šta je tu računica? Jel ovdje uspeva uopšte soja kod vas u krajevima? Kad ste to krenuli da radite? Pa ne znam, 10 godina kako radimo. Ekstruder smo nabavili, imamo 5-6 godina i sa njim prerađivamo soju i dajemo je stoci našoj. To kada sve proizvodite sami, za krave ima i mana i prednosti. Mana je što to ne znači da ćete uvek zaraditi, ali prednost je što kada je godina ovakva, kada je cena sačme otišla nebu pod oblake, a mada imlek recimo, to je važno da istaknemo, nije smanjio otkupnu cenu mleka, ali mnoge druge mlekare neopravdano jesu, a ne vidimo da je pala cena mleka u prodavnicama, nego može im se. Dakle, ovakvih godina to je odlično, jer Savić ne zavisi ni od koga. Zanimljivo je da on soju čak ni ne obezmašćuje za krave, što bi možda mogao da radi, nego daje cijelo zrno soje, dakle i proteine i masti, ali ide sa manjom količinom tipa 5% u obroku. Krave su prosječno mlečne, ali zato je masna jedinica savršena. Još jedna dobra stvar koja polako nestaje u Srbiji, to je kukuruz, ali u klipu. Za životinje je uvek ukusniji prirodno sušeni kukuruz. Sada neko će reći, pa zar moramo da razmišljamo o tome šta je ukusno za krave? Ako želite dobru konzumaciju, morate. Veštački sušeni kukuruz je realnost industrije stočne hrane, ali ipak ako ste poljoprivrednik, nema ništa bolje od čardaka. Kako ne, moja soja, ja sam je proizveo, ja je preradio, kako ne. Ja mislim da je jeftinije. I to dosta jeftinije. Sad sojina, čujem da je 90 dinara. Skoro 90 otišla. Jest. Ne bi tu bilo računice da je dajete sad. Ne bi. Tako je. Da, mada to je zanimljivo da vi uopšte ne cedite soju, što je malo masnije dođe ovako to. Da. A kako to umiksate? Jel meljate to posle ili miksate ili kako? Pa ne meljam. Ubacivam u mešaonu onako
kotovu i nemam potrebe da progonim kroz prekupač. Nemam potrebe. Nema potrebe, znači nema on to svejedno lepo jede. Sitna, vidjet ćete kakva je. Šta radite inače sa teladi? To je interesantno, sve ovdje funkcioniše kao jedan sistem. Znači vi telad ne prodajete, nego... Tako je. Ostavljamo i gajimo bikove, junice isto odgajimo i menjamo krava. Našu, za remont stada, jel te? Jeste, promenemo i odgajimo našu kravu i to je to. A bikove, te... a bikove gajimo i prodajemo tu našima trgovcima. Znači sve ovdje samo izlazi neki gotov proizvod iz ove štale? Nema... Baš tako. Aha. Baš tako. Da. Nema, nema teladi, nema, nema drugih stvari, pa, nego sve se prodaje samo bik utovljen i ostalo. Samo sam jesenas prodao jedno desetak muški teladi jer bila pala cena bikovima i bio sam ljut i zato sam i prodao. A inače evo sad sam opet ostavio, sad mi se tele krave u martu i aprilu i u maju, imam dosta pa da mi se teli, pa ću ostaviti opet. Uh-huh. Imam žitarice moje. Da. Jeste. Kako je ovdje inače zemlja, kad pogledate, ima li ovdje zemlje za obradu, ima li ovdje ljudi koji rade dosta zemlje u selu ili se to svelo na par ljudi ovako koji tu rade malo više, kako to funkcioniše kod vas? Mogu ti reći da je sva zemlja kod nas obrađena. Nema šara zemlje da nađeš po zakup. Sve je obrađeno i sve se radi. Mada je ova omladina sva se zaposlila. Omladina je se sva zaposlila. A ovo što je ostalo na selu, i oni putuju odavde, nisu otišli da stanuju da. U Beograd i tako Valjevo, nego putuju od njine kuće i tu rade kod ovih naših privatnika i obrađuju zemlju i drže pomalo stoke. Nas ima nekoliko koji držimo malo više, malo više stoke i tako. Glavno je sva zemlja obrađena. Teško je naći, od nekoga traže ljudi pod zakup, te ne možda nađeš. Da, interesantno. A koja je cijena zakupa inače zemljišta ovdje? Oko 100 evra po hektaru. Dobro, nije pa ovo je peta i šesta klasa zemlje ovdje kod nas. Ali spominjali smo snalažljivost. Skoro 50 hektara zemlje je velika površina i sve to ovi ljudi rade sa starim mašinama i to baš starim. Srećna okolnost je što je Savić Miroslav vanredno talentovan mehaničar. Međutim, to nije jedni razlog zbog toga zašto su ovdje sve polovne mašine od bagera do traktora. Zamislite kada je Miroslav čak i polovan bager kupio da bi sredio njive, obale, a i da mu bude ispomoć umjesto Grajfera za farmu. Ali ovo nas je posebno oduševilo. U toku je remont, totalni Rakovice 65 koji je pod jedan sam ugradio hidrovolan, zatim izmijenio još neke komponente, ubacio potpuno drugačiji neoriginalni motor među ploču da bi dobio traktor za oranje, radi se o motoru S44 domaće proizvodnje, a onda je sve pedantno sredio i ofarbao ga da Rakovica izgleda kao da je tek izašla iz fabrike. Međutim, jedna stvar vuče drugu, što su rađene kočnice i one su promijenjene kao i hidraulika koja je dodatno ojačena, dakle apsolutno potpuno remontovan novi traktor. Šta ste radili na Rakovici? To je interesantno, ovo jeste pa spolja Rakovica u stvari. Na ovoj Rakovici sam sređivao sve kompletno, ubačen je motor od 577. Da. Taj motor nije rađen nikad, njen originalni 65 konja. Ja sam to skinuo i ubacio motor od 577 jači. Motor. Aha, a koliko sad ima 577? Znači koliko je to konja na 65? Koliko vam to znači? Pa znači dosta. Uh-huh. Jer ona je dosta je lakša od 577 i mislim da će dosta da mi znači. Uh-huh. Sa njom vučem dvoredni berač i tu mi je malo falilo snage i zato sam zbog toga sam ubacio taj jači motor. Koji je to, S44 ili koji? Da, S44. Ovo što ide uz majave kombajne? Tako je. Tako. A, taj se pokazao dobro. Ali kako ste povezali menjač i spojničku od Rakovice sa motorom od IMT-a? Pa to samo mora ta međuploča. Mora međuploča, to ima čovjek u Gornjem Milanovcu koji radi te međuploče. Ima taj program koji je uzeo valjda iz Rakovice i on ima taj nacrt i tu sam uzeo međuploču i mora pumpa. Pošto Rakovićin motor nosi pumpu za hidraulik. Da. I tu je ubačena dupla pumpa koja ide za hidraulik i za volan. Aha. A ta pumpa paše od mase Fergusona. I taj model mase Fergusona ima koji ide sa tom pumpom na motoru. Dobro, šta ste još menjali inače na motoru? Pa na motoru ništa više. Ne, na motoru ne, ali Alanser ili nešto tako? Ne, to je Alanser tren, da se proba samo motor, Alanser je od 577 rezervni, a inače će biti njen Alanser tu što je pasuje isti. Pasuje sve jedno, da, isto je sve. Aha, dobro. Isto je sve.
Međutim, Miroslav delom ima talenata, delom ima problem. Ni za jednu mašinu ne može da dobije povraćaj od ministarstva zbog dugovanja prema PIO osiguranju. To je veliki problem centralne Srbije. Zapravo dva su problema koji blokiraju pristup subvencijama koje daje država, a to su nerešena pitanja katastra, što efektivno blokira celu priču oko IPARD-a i nerešeno PIO osiguranje, koje efektivno blokira priču oko svega. Zbog toga Miroslav sređuje sve ove mašine da izgledaju kao nove, a u stvari, zar ne bi bilo logično da ovi ljudi koji su se opredelili da žive na selu, da žive od ovog posla, dobiju nove mašine. Da se ne lažemo, svaka njemu čast kako je sredio Rakovicu, ali zar ne bi više volio da je seo u novi ratarski Lamborghini od 100 konja? Pa sigurno da bi, ali ne može da ostvari subvencije. I odmah da vam kažemo, to nije pravedno. Recimo, evo da uzmemo Lučane ili Gornji Milanovac ili recimo Trstenik ili Veliku Planu, tamo radi namenska industrija koja izveze oružje u vrednosti od milijarde evra, uplati državi stotine miliona evra doprinosa ili recimo rudnik zlata koji imamo u centralnoj Srbiji, Majdanpek ili fabrika automobila Kragujevac ili te silne fabrike kablova što su otvorene i opet zbog birokratije, ovi ljudi u tim lokalnim sredinama gde žive nemaju ništa od te industrije. To nije pravedno. Milijarde se iskopavaju u Majdanpeku, a šta seljaci tamo mogu da konkurišu za povrat za mašine? Ne mogu zbog par hiljada evra duga prema PIO. Imam dug penzionog, znači mlađi sam od 40 godina, mogu bi da konkurišem, ali ne mogu da ispunim te uslove zato što imam dugu penziju. Znači, mene penzija toliko ne zanima zato što je niska mnogo. To je poljoprivredna penzija, ali ne znam to, da li će se to rešiti, šta će to biti, ministar stalno nešto obećava, ali... Pa koliki je to dug koji vi imate ovako? Pa neki dug, to je, otkud znam, možda i oko 700 i možda i preko 700 hiljada dinara je sad trenutno. A biste sad plaćali da vam se recimo taj dug poništi? Da li biste vi sad ušli tu priču za penziju da plaćate penziju? Pa bi. Znači ipak biste plaćali? Pa da, ali plaćao bi s tim što ne znam šta da kažem, kakvi su tu uslovi, šta se tu dešava. Ta penzija je poljoprivredna dosta mala. Pa težak je ovaj seljački posao. Pogotovo sa kravama se boriti. Ostali smo, taćaš, i od čukundede i pramdede, od dede nasledili i eto, ostali smo ovde. Kad nisu oni otišli, nismo ni mi i sad radimo. Da li biste nešto menjali, recimo sad, da se vratite nazad u to doba? Jel biste išli da radite nešto u gradu ili biste radio ovde ostali kao što je bilo sve? Pa ne znam da li bi, možda bi da sam mlađi, ali ne znam stvarno. Jer teško je na selu se boriti, ali mi se borimo, radimo. Zato što radimo. Jutro je u 5 sati ustajanje i veče kad se završi radovi. Znači može da se zaradi nešto, ali mora mnogo se radi. E, tako je. Tako je. Mora mnogo da se radi. Ja i moj burazer tu preko puta mene, znači smo u istom nekom, u istom poslu, u istom radu, znači isto se bavimo, znači, a ovo sve ostalo je se većinom zaposlilo. Jer ima dosta privatnika na Ubu gde može da se zaposli. Ima tih privatnika dosta i tako. Znači ipak ljudi radije biraju platu nego rizik i ostalo. Pa verovatno, lakše im je. Nama je, kad počne sad setva, pa posejemo, pa da li će biti kiše, pa kako će, ako livada nije završena, većinom bude kiša, da je problem da se završi to seno. Posle, kad treba za kukuruz, ono je nema. Sjajni ljudi, a pitanja koja oni imaju da postave ministarstvu, postavit ćemo u narodnoj emisiji kada će, nadamo se, doći ministar poljoprivrede. Dragi gledalci, zaista divni ljudi i postavit ćemo pitanja ministarstvu, naravno očekujemo ministra da dođe naredne nedelje. Ali kad smo kod inače pitanja i svi drugih stvari, mi ovde vrlo često pričamo o problemima poljoprivrednika i to moramo da radimo, to je naša dužnost. Naravno da bismo mi volili da imamo samo neke lepe teme, pa seoski turizam, pa mi tamo kao idemo, oni nas kao nešto goste, pa i tako te. Ali koga to, da li to interesuje, da su lepe priče, ali su priče životne i ove druge, kad ima problema, kad su neisplaćeni dugovi, kad su razne mahinacije u pitanju, kada firma ne plati za ono što je preuzela, kada je traktor loš, kada hemija ne radi, kada je seme loše, kada ima u stočnoj hrani opiljaka ili čega god. Dakle, mi moramo da pričamo i o takvim stvarima. I vrlo često